možda nismo trebali prolaziti. Da, stvarno kasno je. Ali ovo ima neke... Možda malo konjaka. Se nisam smio dovoljno glasiti. Gospode Bože. Ovo je sa vozačkom dozvolom u džepu. Sjećam se priča, pustuju poštu, oči, jedno, slatele, sjetku, treba je da smiti. A ovdje možeš da pišeš šta hoćeš. Ajde, svi treba! Nek me raspije, crno ti